živimo u vremenu kada je na polju delta soj, dat je cet, kompleksan broj. Ovde je obližnji kafić monument, treba odrediti argument. Da sam dobro čuo, treba da odredim i moduo. Neko od učenika može da svrati i onda treba ovo izračunati. Dakle, imamo kompleksan broj koji je onako neko finog oblika koji smo ranije i vidjeli. I za početak ćemo da ga predstavimo u trigonometrijskom zapisu, jer tad lako čitamo moduo i argument. Tako, u trigonometrijskom zapisu. Ovo zovemo algebarski zapis. Algebarski, kada imamo realni izdvojen i imaginarni, i puta imaginarni. Ok? Dakle, znači stavimo cet, pa ovde modul izvlačen ispred. To je koren i zbir kvadrata koordinata. Zbir kvadrata koordinata. Pozdravimo cet našeg brata. I ovde izvučemo, znači ovde će biti 3, 1, zbir je 4, koren 4 je 2. Što znači da ovde izvlačimo minus 1 polovina? I ovde isto u imeniocu bude polovina. Dobro, imamo modul cet koji je iskočio ispred. Znači, ovo što iskoči ispred, on je zapravo zbir koordinata na kvadrat, zbir kvadrata koordinata, je tako, pod korenom, i to nam je modul. Ovde imamo sis od nečega, znači to je kosinus fi plus i sinus fi. Koji je to ugao? Koji je, ima kosinus od minus 1 polovina i koren iz 3 sa 2 je sinus, to je ugao kosinus od 2 pi trećina plus, znači ovo nam je 2 puta cis od 2 pi trećina. Ok. Ili, ko više voli, 2 ena i puta 2 pi trećina. Ok. Znači ovo je Eulerova formula. Ko želi da zna Eulerovu formulu, samo pucite kako startujete devojke u klubu, Stefan Spalević, YouTube, i vidjet ćete dokaz Eulerove formule zašto je ovo isto. Da. Sada, treba da odredimo šta nam se kaže. Znači, traži nam se moduo, evo tamo ga već postoji, znači to je moduo cet, i argument je ovaj ugao koji se zaklapa sa pozitivnim delom x osa. Znači, to nije samo ugao koji je sa x osom, zato što x osa i tamo i ovamo, nego od x osa ja idem ovako suprotno od kazaljke na satu, što je matematički pozitivan smer, i idem do tog ugla. To mi je 2 pi trećina. Da. E, to nam je argument. Argument. I imamo moduo. Moduo. Pod B, treba izračunati cet puta cet konjugata. Sad ne znam da ste me slušali u nekim prethodnim snimkovima, to sam pominjao da je cet puta cet konjugata, moduo cet na kvadrat, i to nije uopšte teško pokazati, znači ako je cet kompleksan broj, on je a plus i b, konjugat od toga je a minus i b, ovo je razlika kvadrata, to je a na kvadrat minus ovaj na kvadrat, a ovaj na kvadrat je i na kvadrat b na kvadrat, a i na kvadrat je minus 1, pa to ispadne plus b na kvadrat. Što je zapravo koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat, pa na kvadrat, što je zapravo moduo cet na kvadrat. Ok. Znači, to nije ništa specijalno, tako da moduo cet smo rekli da je 2, i onda je moduo cet na kvadrat jednako 4. C. Izračunati. Cet na 2006. Gde je naš cet? Evo ga ovde. Znači imamo 2 e na i 2 pi trećina. Šibnemo ovo sve na 2016. To je 2 na 2016 puta e
na i puta 2 pi trećina puta 2016. Duro, to nam je 2 na 2016 puta, e sad 2016 je deljivo sa 3, 2016 je 2 na 5 puta 3 na kvadrat puta 7. Isto ako ovo ne znate kako se rastelja, gledajte bloopers-e na ovom kanalu. Trebamo malo duže da rastavimo. I 2016 znači mogu da delim sa 3. I to će biti e na i puta 2pi. Skratim trojku i ovde mi ne zanima koji je broj, samo ću ga prepišem ovako. I imam nešto što je... Znači, dajte sam ovo da sve da zaokružim. Ok, sad sam samo 2pi zaokružio. Ajmo, ako ovo će sad da se produži. Nastaje neka Mebisova traka. Znači, sve ovo zajedno je zapravo 2pi puta nešto. Znači, deljivo se 2pi. Što znači da, ako ja krenem odavde, i sad pravim kruge 2pi, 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 znači, onda ću sve vreme ostajati u jedinici. Tako da je ovo zapravo e na i 2pi, što je zapravo jedinica, odnosno sve ovo zajedno je 2 na 2016. Dobro. I sad treba odrediti koren iz cet na 2016. S obzirom da, znači ovdje imamo 2pi trećina i 2016, znači to nam je koren iz cet na 2016, to je 2 na 2016 pa na 1 polovinu. To nam je 2 na 2015. Znači koren iz toga je 2 na 2015. Malo sam se ovde šalio, znači to treba da se množi, ili tako? Znači kad imamo a na b na c, to je 2 na 1008. Dobro. E sad, ja se generalno ne slažem sa postavkom ovog zadatka. Mislim da ovde nije smelo da piše, znači, u skupu kompleksnih brojeva, jer ovde se traži, znači, u rešenjima vidim da piše i minus 2 na 1008, ali ako se postavi koren, znači, to se podrazumeva da je skup realnih brojeva. Ako se definiše u skupu kompleksnih brojeva, onda ga treba posebno definisati. Znači, sam koren iz 2 na 2016 je zapravo 2 na 1008. A s druge strane, jedino ako se traži rešenje jednačine, x na kvadrat jednako z na 2016, onda bi rekao da su rešenja 2 na 1008 i minus 2 na 1008. Dobro, to je što se tiče prvog zadatka.